Pozdrav drugari. Про situaciju na frontu tam ničego posebno nije se promenilo. Trenutno idu pozicioni boji zato što je u predeljenim delovima počela da pada kiša. Tenkovi mogu da idu, međutim tenk ako nema pored njega nekoliko vozila koji će da obezbeđuju dovoz municije, hrane, benzina, u stvari nafte, svega toga šta mu treba, džaba on što se, kao kaže, tenkovi se ne boje blata, tenkovi se ne boje, ali vozila koja dovoze oni se boje. Ja mislim da sada bi trebalo da krene još malo, kad još više bude blata, znači kiše i snega, da će tada dronovi da krenu u akciju, vidit ćemo šta će biti. Najvažnija stvar je što je Rusija počela konačno to da tuče po centrima donošenja rešenja na teritoriji Ukrajine. Znači to je po svim vojnim objektima i policijskim objektima gde se nalazi komandni kadar. I već treći dan, znači počeli su preključe, tukli su juče i danas nastavljaju, biju po njima i u isto vreme i dalje tuku po energosistemu Ukrajine. I počeli su da biju po vozovima, znači po prugama kojima se dovlači pojačanje na front i kojima se dovlači naoružanje. To je verovatno sad onaj sistem u čemu smo mi pričali, da li je to što ne tuku mostove i tunele koji dolaze iz Evrope, da li je u pitanju taktika ili je u pitanju nešto drugo, neka izdaja. Ispalo je da je ipak bila taktika zato što i dalje ne tuku te mostove, dozvoljavaju sada da se u Ukrajinu zaveze naoružanje i tehnika i municija, ali su odsecaju, sad već su odsekli dobar deo puta, za 2-3 dana će biti odsečena u potpunosti sva infrastruktura železnice. Da sve to što je došlo, na primjer, do zapadne Ukrajine kroz Poljsku ne može da dođe do fronta. Nešto će se dovlačiti verovatno šleperima, ali to su sve male količine i tu moraju da idu kolone, a svaka kolona posle poslednjih nekih informacija verovatno će biti opstreljena. Tako da ispada ipak da oni dozvoljavaju da Evropa dovuče tu i Zapad mnogo svog oružja i zatim će da ga uništavaju na skladištima. A već su ga počeli uništavati na zapadnoj Ukrajini i svuda. Što se tiče YouTube kanala, za sada sve funkcioniše, potpišite se, pošto Ljoša i Lena mi probiše mozak tamo, taj subscribe, kako se to već zove tamo. Ako vam nije teško, a ne treba bude teško, potpišite se na to. Na Telegram kanalu pre neki dan objavio sam jedan video, na tom videu su naši vojnici iz grada Serpuhova, mobilisani ljudi koji su došli kao mobilisani u centar za obuku, međutim njih su odmah pokupili, odvezli na front i to tamo gde je bilo najžešće. Šta se još desilo? Znači sad video imate tamo 10 minuta ljudi pričaju o tome, ali ja ću ukratko opisati. Znači njih su istovarili u nekoj šumi, pojavili su se 3 komandira, posle toga su ti komandiri im rekli vot vaš pravac je tamo, ko ujutro dođe, ko ne dođe, vaš problem, uglavnom odnos jako loš. Dobar deo iz te grupe je poginuo, znači njih je bilo oko 300 ljudi, ostalo ih je oko 100 trenutno na nogama, jedan deo je poginuo, jedan deo je ranjen. Do ujutro je došlo njih nekoliko, dovuklo se tokom dana još nekoliko, tokom večeri, uglavnom skupilo se to što je ostalo. Posle toga su zapisali video i objavili su taj video, ja sam ga objavio na Telegram, odmah sam poslao i u Generalštab i u Ministarstvo odbrane i u kontrarazvedku, proverili su, posle maksimum sat vremena su javili da ipak to nije ukrajinska propaganda, da je to istina, posle toga smo mi objavili na Telegramu i da će se to pitanje jako brzo rešiti jer to ne sme da se dešava. Posle objavljivanja tog videa pojavili su se ti komandiri sa svojim ličnim obezbeđenjem i sa jednim bataljonom vojnika, došli su, razoružali su te momke koji su uspeli da ostanu živi
i pretili su da će da ih sad pošalju na front, da ih zakidaju granatama, da kažu da su to uradili Ukrajinci zato što nisu smeli da objavljuju takav video, bla bla bla. Uglavnom, dok su oni njih razoružali, dok se raspravljali s njima, stigla je iz Ministarstva odbrane kontrola na čelu sa jednim generalom, imena ja ne mogu da pričam, odmah su uhapšeni ti komandiri, uhapšeno je njihovo lično obezbeđenje i dalje se provodi istraga ko je sve bio umešan, kako su uopšte ti ljudi došli direktno, znači zadužili oružje i direktno otišli na front i bez pancira, bez ičega što je potrebno. Šta je dobro u svemu tome? Da, poginuli su ljudi i to je strašno. I to nije prvi put da se tako dešava. Dobro u svemu tome je što se ipak sve to rešava. Rešava se dosta brzo. Problem je što se o tome ćuti. Znači, uhapsili su i dalje se ne zna sudbina tih koje su uhapsili. Ja znam koliko je njih osuđeno i već sede u zatvorima, ali o tome ne bi trebalo da se ćuti, jer drugi koji su takvi ljudi bez ikakve odgovornosti, oni će i dalje da šalju u smrt, u bezveznu smrt ljude. U ratu se gine, ali ne mora se gine tako bez veze. Što se tiče naših boraca, sve je ok, oni su i dalje na poligonu, obuka ide mnogo duže nego što su planirali, zato što niko od njih nije služio armiju. Jedan je služio i on je kod Vuka, on je onako momčina prava, a svi drugi koji nisu služili moraju da prođu ozbiljnu obuku da bi otišli na front. Ne mogu da pričam o broju ljudi, ne mogu ništa, jedino da su svi ok, da se ništa ne brinete, dobili su i uniforme i čizama više nego što im treba, mada sam ja preporučio da se uzmu čizme koje su, ipak kad kupiš, ti kupiš sebi odgovarajuće, vojna čizma je jedno, međutim oni su zadovoljni. Porodicama mogu da se jave zato što im telefone niko nije oduzeo, dok su na poligonu ne smiju ništa da snimaju i da slikaju, ali da se jave oni mogu bez ikakvih problema. Šta bi još mogu da kažem? No, po pitanju fronta ništa, bukvalno već nekoliko dana se ništa ne dešava, sem ove ukrajinske rakete protivvazdušne odbrane koja je pogodila Poljsku i takođe pre neki dan je još jedna ukrajinska raketa američke proizvodnje koju koriste, ja mislim, Britanci, ili rekoš, ja sam zaboravio, sad ću vas lagati. Uglavnom, proizvodnja je američka, koristi se negde u Evropi, predata i Ukrajini i te rakete su bukvalno sve sletele na Kijev. Kod mene na VK imate objavljeno kako, znači, raketu vidi se, oni iz Kijeva gađaju, iz grada gađaju protivvazdušnom odbranom koja treba stoji van naselja, jer ti treba srušiš raketu dok ne dođe do grada, ako je srušiš nad gradom to je već problem. I raketa poleće i samo ovako, i već pada u grad, posle ne znam 2-3 km pala. Ne mogu na YouTube, o tome imate na VK i verovatno ću sad zamoliti Ljoša ako već nije objavljeno ili da se objavi ponovo na Telegramu da bude. Uskoro bi trebalo, sad tražimo kontakt sa Scottom Ritterom da napravimo stream. Ja se nadam da vam se svidelo prošli put, čovek je bio ok, za razliku od onog ludog Amerikanca, vojnika, i Nikoli bih se zahvalio koji je prevodio, pa tek posle sam ga pitao kako sve to zapamtiš. Dok mi pričamo, on kuca, nesretnik, posle čita. Znači kuca kao brza sekretarica nekad što je bilo. Nikola, hvala u svakom slučaju i ne šta da vam kažem, momci, znači situacija je takva da se gomilaju snage i na jednoj i na drugoj strani. Ja ne znam kako misle da idu po ovom blatu, međutim ispada da i jedna i druga strana planiraju zimu da provedu ne u pozicionim borbama, znači iz okopa u okop, nego da se ide napred. Kako to misle da urade, ne znam, ali toliko gomilanje trupa i s jedne i s druge strane na liniji fronta ništa drugo ne može da znači nego da se spremaju krenuti napred. I jedni i drugi se spremaju, tako da vidit ćemo šta će biti, uglavnom držat ću vas u kursu. Čim se pojave neke nove informacije, zapisat ću novi video. I još jedna molba, potpišite se na kanal. Sve najbolje.